Bila sam baš me sad, uf. Ali dobro, dobro će to biti. Za svakoga od nas Bog ima put i to je to. Ja, možeš to sad nekako prenijeti na ovu tvoju situaciju? Pa svaku večer prenesem ja to sebi. Sad je mali izazov u tvom životu. Jedan malo veći izazov. Da. Ali kad ja sam pitala, jesi u životu, u svom cijelom životu imala većih izazova od ovoga? Ovo je majči kašalj. E, upravo tako. I na tako to i gledaj na to. Ej, joj. Ej, dobro, oprosti, nisam htjela... Što je bilo? Se sjetila nečega, jel? Ne? Ne. Nego? Nek mi je teško jer me frustrira ta bol. Pa entuzijazam je ono pao, naravno, i počele su raditi emocije jer eto, već 4 tjedna imam te bolove i ono kad će više prestat, se pitam. Znaš, ono kad imaš cilj i zapneš i sad ono... Koji ti je cilj? Osnažit svoje tijelo, smršavit. Pa... Ženo, vidi, molim te, ne znam jel ti ovo primjećuješ. Znači, gle ruke, gle ovo. Ide ti, ide samo od sebe. Mislim, nije samo od sebe, uz tvoj rad. I prehrana je tu. Pa je. I regeneracija, i odmak od nekog stvarnog života i briga. Pa je, definitivno, je? Definitivno da je ono, to ono, stvarno no stress. Samo ovo, tu su ono sitnice di ono se poljuljam emocionalno i naravno da ono, neka ide van to, jer doma baš ne plaćem. Bravo, to je isto vid pražnjenja. Ovdje tu ono, plaćem malo, malo ja. Sada me moj video bi rekli, ti plaćeš? Kaj je to Davor kao, kaj je njoj? Bitno je samo ne odustati i unatoč tome zasukati rukave, obrisati suzu, nakon što se naravno isplaće i nastaviti dalje gdje je stala. Ali u Davorku ne sumnjam, ona je jak karakter, prošla je puno gore stvari u životu. Ovo je još samo jedna mrljica na platnu koju će isprat kiša i nakon toga dolazi sunce. Kažem ti, pogledaj, molim te, ove labave hlače. Morat ćemo neku narudžbicu napraviti, ne mreš mi tako hodati po selu. Sramota. Može, može, može. Može.